Političko-privredna delegacija iz Jagodine boravila je u Paraliji od 25. do 30. maja. U delegaciji je bilo 400 članova. Privrednici, poljoprivrednici, vaspitači, lekari, pčelari, studenti, vlasnici samostalnih trgovinskih radnji i odbornici Jagodinske lokalne samouprave, predvođeni predsjednikom Skupštine grada Draganom Markovićem Palmom. Delegacija je imala brojne aktivnosti i sastanke tokom boravka u Grčkoj na kojima su razmenjene iskustva sa kolegama te zemlje, a svakako pomoći će da se unaprede svi vidovi saradnje sa ovom tradicionalnom prijateljskom državom. Ekipa televizije Kopernikus Jagodina sve vreme izveštavala vas je sa lica mesta, a sada vas podsjećamo kako je to izgledalo, o čemu se razgovaralo i kakvi su utisci članova Jagodinske delegacije. Prvog dana delegacija preškolske ustanove Pionir obišla je jedan dečiji vrtić. Istog dana vlasnici samostalnih trgovinskih radnji sa područja grada Jagodine obišli su Velitrgovinu, Cash & Carry Market Metro u neposrednoj blizini Paralije. Moja firma se bavi i veletrgovinom i maloprodajom. Imamo u planu otvaranju jednog ovakvog cash and carry centra u Jagodini, pa smo čisto došli da pokupimo neke iskustva, da, šta ja znam, povedeni nekim iskustvom, da ne bi napravili neku grešku na samom otvaranju tog objekta. Što se tiče cena, mislim da su daleko povoljnije cene kod nas u Jagodini nego ovde u Paraliji, u Grčkoj. Mislim da će sigurno i naši potrošači biti zadovoljni onim što im u bližoj budućnosti pripremamo. Treba vidjeti šta se dešava i u drugim delovima Evrope, sveta, to jest Evrope, konkretno sada u Grčkoj. Treba vidjeti kako ljudi tamo žive, kako posluju, da vidimo šta možemo da primenimo kod nas, da vidimo šta je pozitivno, šta je negativno, da beremo da ono što nam odgovara. Jako lepi su utisci, cene su za nijansu malo veće, to jest više nego kod nas. Stopa poreza isto malo veća, 23-24%. Imaju i stopu od 13% i u suštini generalno lepo je. Ovo bi trebalo da služi kao jedinstven primjer ostalim lokalnim samoupravama, kao pokazatelj da i oni tako nešto treba da organizuju za svoje, bilo preduzetnike, bilo pčelare ili poljoprivrednike i tako. A delegacija u kojoj su direktor, vaspitači i osoblje preškolske ustanove Pionir u Jagodini, prvog dana boravka u Paraliji obišla je vrtić, objekat koji je jedan od pet takvih u opštini Katerini. Nalazi se na 3 kilometra od Paralije. Nosi naziv Peristasija, a izgrađen je 2000. godine. Može da primi 70 mališana koji su na veličanstven način dočekali goste iz Jagodine. Evo što nam je o ovom objektu koji, još jednom da kažem, nosi naziv Peristasi, u kojem smo bili, rekao generalni direktor ovog objekta, Tomas Papadimitriju. Filokseni pedija, a pod djomiše hronon i pediki. U našem vrtiću imamo decu od 2,5 godine starosti do predškolaca, ukupno oko 800 deca u svim vrtićima. Kao što vidite, vrtić je odlično opremljen, ali je i osoblje izuzetno stručno. Pre 2 godine sam bio u Jagodini. Sviđa mi se vaš grad i način na koji radi vaša lokalna samouprava. Vaš predsjednik odlično vodi Jagodinu. Delegacija preškolske ustanove Pionir iz Jagodine obišla je objekat vrtića Peristasi, prisustvovala jednom radnom danu dece ovog vrtića, a zatim iznela svoje utiske. Sjajna pre svega ideja, višestruko korisna, bilo je lepo danas biti Srbin, Jagodinac ovde u ovom vrtiću, doživjeti ovakav doček i od zaposlenih i od ovih mališana, tako da višestruko korisna poseta i izuzetno lepa i prijatna. Ima dosta novina, razlika je neznatna, ali postoje razlike. Sviđa nam se, objekat je prostran, velik, koleginice su srdačne, ljubazne, tako da su utisci fenomenalni. Šta smo vidjeli što se razlikuje od rada u našoj ustanovi, ali naravno razmjena iskustava je izuzetno važna, kako za nas, tako i za domaćine.
jako interesantno iskustvo za sve nas. Nije nam prvi put poseta vrtićima. Imali smo prilike u Beču da vidimo vrtiće, da uporedimo sličnosti i razlike između našeg vrtića, njihovih vrtića, tako da u principu sličnosti su velike, razlike ima malo. Možemo nešto da ukrademo od njih, vrlo verovatno, mogu i oni od nas, tako da sve u svemu pozitivno iskustvo značajno za nas sve. Broj dece je ono što nas najviše interesuje u grupama. Vidimo da nije prevelik, prostrano, puno svetlosti. Jedino što smo primetili svi da nemaju pantofne, deca, ne znamo iz kog razloga, vaspitači nemaju uniforme. Mislim da je to ipak kod nas na jednom višem nivou. Mi smo prezadovoljni, ima i sličnosti i razlike sa našim vrtićem. Jedino što smo onako zapazili baš veća razlika su stolovi okrugli, eto to što bismo možda voljeli sutradan u skorijoj budućnosti da dobijemo za naše vrtiće. U suštini, koliko smo čuli, raspitali se, uslovi rada su slični, način rada, tako, sve pohvale. Značajno je dosta za nas, samim tim što smo razmenili iskustva, vidjeli njihov vrtić, šta oni pružaju, šta mi pružamo, tako da možemo da prosto i da donekle poredimo kako je ovde, kako je kod nas i da stvorimo neku kompletnu sliku. Jako su nas lepo prihvatili i primili, dosta toga smo mogli da vidimo. Ono što se razlikuje, možemo da primenimo u našim vrtićima. Razmenili smo neke iskustva i veoma mi je drago što sam učestvovala u svemu tome. Boravak u Paraliji iskoristili smo i za malo priče o turizmu. Naime, nedavno su u nekim srpskim medijima objavljene informacije da su u Grčkoj znatno podignute pansionski i vanpansionske usluge, pa je jedno reportersko javljanje bilo na tu temu. Ja sam gazda u hotel Zefiros. Cene u Paraliji ima isto kao prošle godine i preprošle godine, ništa ne menje. Jeftine cene, može da dođe svi ljudi u Paraliju. Cene otprilike košta od 20 euro, 30, 35, 40, najviše ove vreme. Da. Za jednu noć, za dve osobe da sone. Ima razlika ko je blizu more, daleko more i tako da sve. Ništa ne menja, može da dođe svi tu u Paraliju. Radnje ima mnogo, jeftine cene. U Paraliji je već ovog momenta mnogo turista iz svih krajeva Evrope, najviše ih je naravno iz Srbije, ima ih iz Makedonije, iz Bugarske. Pitali smo i njih da li su zadovoljni pre svega cenom smeštaja, ali i drugim uslugama. A za mene ništa lepše nema. Svakome ću da preporučim sljedeći put, sljedeće godine, zdravlje Bože, možda i se tenu dođem ponovo. Cena je ista kao u Beogradu, nema razlike. Mala razlika, to nije ništa. Mi se ovdje osjećamo kao da smo na Crnogorsko primorje. Vrije od Srba. Kako da nismo u Paralije, nego kao da smo u Ulcin. Ja, na primjer, juče sam, kad smo šetali po plažu, kao da nismo u Grčka. Nego kao Crnogorsko primorje. Kao Srbija. Da. Kalimera, kako je? Odlično, kako ste vi? Sve dobro. Srba ima? Da. Turista iz Srbije ima? Da, ima. Kakve su cene u odnosu na prošlu godinu? Pio malo. Godina 2,5, sad 2,20. Prvo je on 2 euro giros za Srbija, turist. Znači još jeftinije nego prošle godine. Da, da. U subotu 27. maja beležimo u Paraliji otvaranje Kancelarije Jedinstvene Srbije, koje će već treću godinu za redom biti svojevrsni servis svim turistima iz Srbije tokom letnjih meseci i pomagati im u prevazilaženju eventualnih problema sa kojima se sretnu tokom odmora. Prisustvovalo je 5000 ljudi iz Beograda, Novog Sada, Niša, Leskovca, Vranja, Jagodine i drugih krajeva naše države. Subotnje veče, 27. maj, centralni događaj u sjajnoj atmosferi i na trgu ispunjenom do poslednjeg mesta bilo je otvaranje treće sezone za redom Kancelarije Jedinstvene Srbije za pomoć svim građanima Srbije. Prisutnima se najprije obratio Nenad Filipović, potpredsjednik Jedinstvene Srbije iz Leskovca. Poslednji put kad sam govorio pred nekim ovakvim skupom bilo je u mom rodnom Leskovcu 2016. godine. Ali moram da vam kažem da znate da se danas ovde osjećam kao da sam kod kuće. Iz prostog razloga zato što znam da svake godine ovde u Paraliji dolazi sve veći broj mojih Leskovčana iz godine u godinu. Ali nije samo da dolaze moji Leskovčani, dolazi ceo jug Srbije. Počev od Vranja, Surdulice, Vladičinog Hana,
Doljevca, Niša, Aleksinca, dakle ceo Jablanički, Pčinjski, Nišavski okrug. Zašto u poslednjih nekoliko godina mnogo više ima naših sugrađana upravo ovde u Paraliji? Odgovor na to pitanje je veoma jednostavan, a on se nalazi u realizaciji jedne ideje. Ideje koja se izrodila u glavi jednog našeg čoveka, našeg predsednika Dragana Markovića Palme. A ja bih vas podsjetio, prvi put da se setite, kad ste prošli ovom ulicom ovde u Paraliji i kad ste videli ovaj znak Jedinstvene Srbije koji je iznad moje glave, kako ste se osjećali? Ja sam se osjećao veoma ponosno, zato sam i rekao na početku mog govora da se osjećam kao kod svoje kuće. I na kraju da kažem da ovo je jedinstven projekat u celom svetu. Ovakav projekat nigde ne postoji. Ovaj projekat traje 3 godine, ali za te 3 godine ovo postaje tradicionalno. I svake godine u Parali imamo sve veći broj turista iz naše zemlje. I na kraju da znate da ima ovde u Paraliji neko ko se brine za vas. To su ovi divni mladi ljudi iz ove Kancelarije Jedinstvene Srbije. Živeli! U Paraliju dolaze da letuju samo oni koji ne žele preveliki luksuz i obični ljudi, a ja želim da se družim upravo sa tim običnim ljudima i da njima pomažem. Zato je i otvorena ova kancelarija u Paraliji. Istakao je u svom obraćanju predsjednik Jedinstvene Srbije i Skupštine grada Jagodine, Dragan Marković Palma. Ovo je 3. godina kako će raditi sigurna kuća za građane Srbije, kancelarija Jedinstvene Srbije. Ovo nije kancelarija samo za članove Jedinstvene Srbije. Kada Srbi pređu u granicu, svi smo mi isti i svi smo mi jedno. Van granica ne smemo da se delimo na stranačku pripadnost, da li pripadamo jednoj, drugoj ili trećoj partiji. I moramo da pokažemo jedinstvo, kao što u Srbiji naš predsednik vlade i predsednik Srbije pokazuje i vodi računa da postoji stabilnost, sigurnost, i kada je sigurnost i stabilnost na visokom nivou, onda sam siguran da iz meseca u mesec sve više u Srbiju će doći stranih investitora i da dođemo do novih radnih mesta. Moram da kažem da je veoma važan još jedan čovek za međunarodnu saradnju, Ivica Dačić, ministar inostranih poslova, čovek koji je skinuo negativnu etiketu sa Srbije. Šta je još danas važno? Ono što ja želim da vam kažem i da vam pošaljem kao poruku. Jedinstvena Srbija je partija koja ima zadatak da pravi prijateljske odnose sa svim zemljama, ne samo sa zemljama na Balkanu. Videli ste da sam i jedini srpski političar koji je bio u Americi na inauguraciji Donalda Trumpa i predstavio Srbiju na najbolji mogući način. I ne samo da sam bio u Americi, već sam napravio i saradnju. I da vam kažem da od 20. do 25. juna u Jagodinu i u Srbiju dolaze 5 gradonačelnika iz Amerike, predsednik organizacije Sister City i predsednik privredne komore iz Vašingtona. To će biti najveća delegacija iz jedne države u tolikom broju da su došli u Srbiju. Ja ću da pozovem najmanje 50 gradonačelnika iz Srbije i siguran sam i naravno da će te članove delegacije iz Amerike primiti i predsednik vlade i predsednik države. Ono što ja želim da kažem vama, da ja preko 30 godina sa mojom porodicom dolazim u Paraliju. U Paraliju dolazi običan narod. Narod koji teško zarađuje novac i niste vi oni koji idu na egzotična ostrva. I zato ja želim da se družim sa običnim građanima iz Srbije. Žao mi je što je loše vreme ovih nekoliko dana bilo dok ste vi ovde. Najveći broj turista iz Srbije su penzioneri, njima odgovara i temperatura.
samo tu moć još nemam, a mogu da vam poželim da sljedeće godine kad dođete da bude sunčano vreme. E zašto Srbi toliko dolaze u ovakvom velikom broju u Paralinu? Sa moje desne strane su vlasnici hotela i oni su veoma ljubazni. Kada mi dođemo u Paraliju, mi smo za njih kao njihova familija. Jedan veliki aplauz za vlasnike hotela. Ako ja dolazim ovde preko 30 godina, čovek koji je obišao ceo svet, onda sam siguran da je i vama lepo. Šta je još važno? Ja to mogu danas da vam obećam, da ću kao narodni poslanik u parlamentu da se borim za socijalnu pravdu, da svakoj Srbije da sebi za pravo, a mogućnost da mu stvore oni koji se bave politikom, da dođu na more, da idu u banju. To nije luksuz, to je obaveza oni koji odlučuju o vama i da se vratimo u ono vreme kada svako iz porodice može sebi da priušti ma koliko on imao godina, da ode u banju, da se leči, na more i tako dalje. Želim da vam poručim da vam se deca i unuci rađaju, ali da prestane da penzioneri izražavaju svoje sinove, ćerke i unuke, da se povećaju plate i da sinovi, unuci i unuke pomažu roditeljima penzionerima. To je nešto zašto ćemo se mi boriti, a i obećanje tako je dao predsjednik vlade i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Ja mu verujem, naravno, i očekujemo da dođe do realizacije. Šta još želim da poručim građanima i građankama Srbije i devojkama iz Grčke? Znači, ne mladićima iz Grčke, a može i mladićima. Da pravimo mešovite brakove između dva bratska naroda, Grčke i Srbije. Tu sigurno niko od vas neće da pogreši. I da gledate, vi koji ulazite u brak, a devojka vam je iz Grčke, da nađete devojke kao što su ovi ljudi pored mene, vlasnici hotela, oni imaju od dve do tri ćerke i zetovi se dobro uhlebili na sledeće hotele i veliko bogatstvo. Naravno, nije to na prvom mestu. Na prvom mestu je ljubav. Ali pošto su Grci pravoslavan narod i mi Srbi, a i dve vlade, dogovorili su se Cipras i Vučić da ćemo imati bolju saradnju u narednom vremenskom periodu. Grčka je naša prijateljska i bratska zemlja i mi moramo to bratstvo i prijateljstvo da pretvorimo i u ekonomsku saradnju, da veći izvoz iz Srbije bude u Grčku nego što je to bilo do sada. To kažem svake godine na otvaranju naše kancelarije, da su građani Srbije, prošle godine sam rekao, napravili 6 paralija u Grčkoj. A ovo je treća godina, siguran sam da 8 varoši, 8 turističkih mesta napravili ste vi, građani Srbije. E sada, i jedan veliki aplauz, upravo je stigao moj prijatelj, gospodin Savas, gradonačelnik Katarine. Jedan veliki aplauz za njega. Gospodin Savas je gradonačelnik drugi mandat i on ima veoma dobru popularnost u Katarini, ali ne zato što je lep, nego zato što dobro radi za građane Katarinija i zato što je promenio ono što se zove vizoni izgled ove regije. Videli ste i da su putevi bolji, da je obala mnogo čistija, sve to zahvaljujući mom prijatelju gospodinu Savasu. Jedan veliki aplauz još jednom za njega i on će pobeđivati sve dok bude želao da bude gradonačelnik grada Katarini.
Inače, on mi je uručio titulu počasnog građanina grada Katarini. Ja sam jedini Srbin koji je dobio takvo priznanje od jednog grčkog grada. 13 godina iz Jagodine, oni koji završe srednju školu dolaze u Grčku, o trošku Skupštine grada, već 13 godina dolaze kulturno-umetnička društva, fudbalski klubovi, penzioneri, vaspitači, poljoprivrednici, privrednici, sportisti. A oni koji završe 4. i 8. razred idu u Crnu Goru na more, pošto su maloletni, ali pošto to radimo već 13-14 godina, tada je Jugoslavija bila Srbija i Crna Gora. Pošto to sad druga država, razmislit ćemo da li nam je bolja Crna Gora ili Grčka. Za građane Srbije, Grčka je druga kuća! E, odakle su nam pare? Pa štedimo, ljudi. Štedimo. Funkcioneri nemaju dnevnice, ne mogu da voze opštinske automobile, imaju svoje mobilne telefone. Mi smo jedini grad u Srbiji gde članovi gradskog veća ne primaju plate. U drugim gradovima je to 150.000 dinara bruto. Samo zato što jednom u 3 meseca konstatuju politički predloženi dnevni red. I ništa ne rade. Pa ne može narod da te glasa, da ti koji si izabran imaš velike plate, a da građani Srbije ostaju bez posla. To moramo da zaustavimo. Pošto je došao i moj veliki prijatelj, gospodin Savas, hoće da vam se obrati i da vas pozdravi i pozivam ga, gospodine Savas, izvolite. U lepo toso kožno je došao, ja prospatio. Drago mi je što vas vidimo u ovolikom broju. Moga prijatelja Dragana, jednog hrabrog čoveka. Opios dihni embrakta, sinehos, kathe mera, tin agapi tu ke tin pisi tu sti filija me mas. Koji svakodnevno pokazuje i ulaže sve snage u naše prijateljstvo. Μια φιλία πολύ δυνατή που ενώνει τους λαούς μας διαχρονικά, εκφράζεται στο πρόσωπο του Ντράγκαν προς την περιοχή μας και την Ελλάδα. Jedno jako prijateljstvo između Srbije i Grčke odražava se na licu Dragana Markovića. Και αυτά δεν είναι κάποιες τυπικές λέξεις, είναι κάτι που αποδεικνύεται κάθε μέρα, κάθε χρόνο, κάθε στιγμή αυτή η μεγάλη φιλία. И то нису само обичне речи, то је нешто што се доказује сваки дан, сваке недеље, сваке године и ојачава наше пријатељство. Είχαμε την тимни στα πλαίσια αυτής της φιλίας, της διαχρονικής και της πραγματικής αγάπης. Bila nam je čast u celoj našoj organizaciji, u našem prijateljstvu. Που αποδέχθηκε αυτόν τον εξαιρετικά τιμητικό τίτλο εκ μέρους μας. Zahvaljujemo mu puno što je prihvatio, čast nam je što je počasni građanin. Εύχομαι σε αυτόν, στους κατοίκους της Γιακόντινα, στους φίλους μας, σε όλη τη Σερβία, να είναι πάντοτε δυνατοί. Želim svim njegovim prijateljima, građanima Jagodine, građanima Srbije. Και κυρίως περήφανοι όπως είναι ο σέρβικος λαός. Da budu ponosni kao što je ceo srpski narod. Με το κεφάλι ψηλά. Γλάου γόρε. Με δυνατούς ηγέτες όπως ο Ντράγκαν και οι υπόλοιποι φίλοι μας. Σα γιάκιν χράμπριν βόγιαμα. Και κυρίως με τη βοήθεια του Θεού. Ή νάραυνο ους Божιου πόμοτς.
και με το παράδειγμα της φιλίας της Γιαγκόντινα με την Κατερίνη Φάρο. И као предмет посматрања пријателјство између Јагодине и Катеринија. Имасте сигурни оди ца паме кала и Елада и Србија. Ми смо сигурни да ћемо да идемо добро и Србија и Грчка. На исте кала, динати. Останите добро, будите јаки. Ке калес дјакопес и ефхаристес едо стин Катерини ку сас агапуме. Леп провод, срећно лето. Od nas iz Katerinija, što nas volimo. Evo ja ću sada mom prijatelju da uručim spojene dve značke, dve zastave, zastava Srbije i zastava Grčke. Živela Grčka! Živela Srbija! Sito i Serbia, sito i Elada, i filija Serbija i Elada sine do domeni. Evo prilike da čujemo i šta kažu građani Srbije o ovom potezu, o otvaranju treće sezone za redom kancelarije Jedinstvene Srbije u Paraliji. Dobro izvedeno, ovi naši ljudi imaće bilo za šta da dođu na savet ili bilo šta da im se desi ovde. U inostranstvu, u stvari u Grčkoj. Ovo je veliki benefit za sve građane Srbije koji letuju ovde u ovom gradu i mislim to samo može dobro da donese svima. Mislim da je ovo jedna sjajna ideja i divna zamisao gospodina Dragana Markovića i to je to. Šta će ovo značiti? Pa mislim da je ovo veliki plus i za Jagodinu i za Paraliju. To je prava stvar, jer ljudi ovde kad dođu prvi put tamo vamo ili nešto, bilo šta, znaju kome će se obraći. Obraće se Jedinstvenoj Srbiji ovde kod gospodina Palme. Impozantno nešto, samo jedan puta se vidi ovako nešto. Ovo je da se brani interes našeg naroda u svim sferama. Ovo je lepo što je uradio gospodin Palman. I prošle godine isto ovako bilo lepo. Pretpostavljam da za naše ljude, turiste koji letuju ovde, je malo sigurnije uz ovu kancelariju. Sigurno, sigurno. Za sve se obraćaju ako treba nešto, znači pomoć bilo kakva. S ovim što sam ja danas vidio i inače što sam čuo od ljudi koji dolaze često ovde, Palma je uradio mnogo. Vrlo lepo što postoji neko mesto gde čovek u nekoj nevolji, ako bude, ne daj Bože, može da se obrati, da zatraži neku pomoć, da svoje neke, ako ima neke neprijatnosti, da to sredi i vrlo je lepo i bilo bi lepo na više mesta da postoje takve kancelarije. Oduševljena sam, prvi put sam u Paraliji i stvarno mi se sviđa i sviđa mi se grčki narod i muzika, obožavam muziku. A da li je naš građanin sigurniji uz ovu kancelariju ovdje? Da, naravno. Sve najbolje, sve pohvale za Palmu i za ovo što je uradio. Ovde mogu da se dobiju informacije, što svima mogu samo da koriste. Pretpostavljam da naši ljudi sa juga Srbije dolaze ovde. Da, pa svake godine i to očigledno sve većem i većem broju. Očigledno to ima uticaj i ovo što je ovde otvorena ova kancelarija koja očigledno pomaže ljudima da se pre svega snađu ukoliko imaju neki problem. Ovde je kao da sam kod kuće kad sam videla da je otvorena kancelarija Draganova i ja sam jako zadovoljna, mislim i zadivljena sa njim jer on vodi računa o svima. I dovodi decu na more i dovodi sve koji nemaju mogućnosti da dođu do ovamo. Mislim da njegovo prisustvo ovde u Paraliji uzdiže na veći nivo ovo mesto i smatram da je on dosta učinio za ovu Paraliju, čuješ i od ljudi i od ovih Grka koji žive ovde. I mi ovde se osjećamo kao kod kuće, zahvaljujući vjerovatno ovoj
načinu razmišljanja gospodina Pavla. To mnogo znači, verujte, mnogo, velika pomoć, tako nešto da imamo ovde kad dođemo, imamo neku sigurnost, razumeš? Ja volim Grčku, volim Grčko more i uvek sam ovde, ne idem na druga mesta. Čim dođem iz Australije, normalno sam dva puta u toku sezone u Grčkoj. Paralije ili Ercokarija, ali uglavnom u Paralije. Kakva je vaša ocena? Ovo je treći godinu zaredom otvaranje kancelarije Jedinstvene Srbije ovde. Ja mislim da je to zaista jedna predivna ideja, da treba naše ljude okupljati ne samo u našoj zemlji, nego i van. Ovo je nešto jedinstveno, stvarno nisam vidio do sada, iako sam bio i dolazio tu, ovo je oduševljen sam, ovo je veliki i značajan skup naših ljudi u Paraliji. Po završetku svečanog otvaranja Kancelarije Jedinstvene Srbije za pomoć svim građanima Srbije ovde u Paraliji, brojni građani zaigrali su kolo. Na kraju još samo da dodam, Kancelarija Jedinstvene Srbije radit će do kraja letnje sezone, a bit će otvorena svakog radnog dana od 9 do 13 i od 19 do 24 sata. Trećeg dana boravka privredno-političke delegacije iz Jagodine, 30-ak pčelara udruženja Pomoravlje posetilo je pčelinjak Zemlja Olimpa u Litohoru, podno planine Olimp. Vlasnik ovog odlično uređenog i funkcionalnog pčelinjaka koji se prostire na više hektara, Kotikas Dimitris, koji je jedan od najboljih pčelara ove regije sa preko 250 košnica i proizvodnjom od preko 6 tona meda godišnje, poželo je dobrodošlicu pčelarima iz Jagodine. Borina, zisi, kanupitika, oh plusija fisikatniku genijadu. Može da neko ko se bavi kao ja, možeš da živiš od toga, ne da budeš ekskluziv, da imaš ekskluzivan život, ali komotno možeš da živiš od toga. Treba da čovjek bude oprezan i da zna gde i kako i na koji način proda svoje proizvode i da ne ostane samo od proizvoda meda, nego košnice imaju proizvode još dosta stvari, a i to treba iskoristiti. Nakon toga je usledio razgovor i razmena iskustva sa jagodinskim pčelarima koji su postavili brojna pitanja vezana za pčelarstvo svom domaćinu i tako se upoznali sa radom i problemima sa kojima se susreću grčki pčelari. Sve je moguće primeniti kod nas u Jagodini zato što je ovde pod Olimpa i klima može se reći sličnija našoj, zato što je velika razlika u nadmorskim visinama i oni također sele svoje pčelinje zajednice. I ostali jagodinski pčelari izrazili su zadovoljstvo zbog mogućnosti da se upoznaju sa radom grčkih pčelara. Mi možemo da vidimo na koji način grčki pčelari rade sa košnicama, koje tipove košnica koriste, kako prezimljavaju, koje lekove koriste, tako da je veoma značno. I neke iskustva čak možemo da primenimo kod nas. Glavno na tom principu i mi radimo, sem što su ove drugi uslovi ovde, razlikuju se i druga vrsta pčela. Je li dobar ovaj med? Odličan je, ima neki specifičan ukus što nisam do sad imao prilike da probam. Na kraju obilaska Zemlje Olimpa u Litohoru nadomak Paralije usledila je i degustacija meda tokom koje je Miletić poklonio Dimitrisu monografiju pčelarskog udruženja Pomoravlje sa posvetom, a ljubazni grčki domaćin se revanširao teglom najkvalitetnijeg borovog meda. Četvrtog dana posete privredno-političke delegacije Jagodine Paraliji Dragan Marković Palma, prvi čovek Pomoravske prestonice, sreo se u Solunu sa Marijom Koljom Caruhom, državnom sekretarkom Ministarstva unutrašnjih poslova Grčke. Želim još jednom da vam se zahvalim na gostoprimstvu koje ste mi pružili na našoj nedavnoj poseti u februaru u vašem gradu i u vašoj okolini. I vidim na vašem licu jednog prijatelja i uz Božju pomoć nadam se da ćemo u budućnosti imati još veću saradnju i jaču. Mi verujemo da zajedno sa Srbijom možemo da stvorimo jednu, da kažem, jedan pravoslavni štit, pravoslavnu vezu koja će u zajedništvu sa ostalim pravoslavnim našim komšijama da nas ojača i da nas štiti. I sigurno stvaranje ličnih odnosa kao što imamo mi između nas, oni pomažu i još više ojačavaju tu vrstu komunikacije.
predsjednik Jedinstvene Srbije i Skupštine grada Jagodine, Dragan Marković Palma, posebno je još jednom naglasio bratstvo srpskog i grčkog naroda. Želim u ime srpske delegacije da vam se zahvalim na prijemu. Prekjuče smo otvorili kancelariju Jedinstvene Srbije u Paraliji. Kancelariju otvorila politička partija, ali ona u Grčkoj je predstavnik svih građana Srbije koji dođu na odmor u Grčku. Mi očekujemo ove godine da 900.000 Srba dođe na letovanje u Grčku. Želim da vas informišem da vi ste bili februara meseca u Srbiji, da su se održali predsjednički izbori maja meseca, da je i pre predsjedničkih izbora u Srbiji postojala politička stabilnost. Ta stabilnost je potvrđena posle predsjedničkih izbora i koliko je meni poznato, ni jedan od kandidata za predsjednika neke države Evropske unije nije pobedio u prvom krugu kao što je pobedio naš kandidat Aleksandar Vučić. To veoma velikom razlikom između drugo plasiranog kandidata i Aleksandra Vučića. Ja mogu da konstatujem da Grčka i Srbija su prijateljske države, imaju nekoliko zajedničkih problema, neki problemi su za njih veći, za nas manji. Mi smo sproveli reforme koje možda nisu tako bolne kao reforme u Grčkoj i Srbija nije bila u nekoj velikoj krizi, ali smo imali viziju da su te reforme neophodne i da vreme bolje za građane Srbije iz meseca u mesec se primećuje i da je bolji život građana Srbije, a posebno se očekuje da to taj efekat bude sledeće godine. Jedan zajednički problem, pretnja albanskih lidera i to ne samo Edi Rame kao predsjednik Albanije, već i pretnja Albanaca sa Kosova i Metohije, pretnja Albanaca koji žive na jugu Srbije, da žele da naprave veliku Albaniju, gde je teritorija Srbije, Skoplja i Grčke. Te pretnje ranih godina od Albanaca bile su samo u izbornim kampanjama, kada su bili izbori, a sada su učestale pretnje svake nedelje. I ono što mi moramo da shvatimo kao ozbiljno, ranih godina pretila je samo opozicija zbog političkih poena. Sada nam preti i vlast i opozicija. Grčka, siguran sam da ima jače mesto u Evropskoj uniji od Srbije, jer mi još nismo postali član Evropske unije i vi treba da iskoristite tu poziciju. Grčka dugo je dosta i da Evropa je određena sredstva dala da se pomogne Grčkoj i Evropa mora da čuva Grčku. I šta je još važno, nisam mogao da primetim da Grčka i grčka vlada odgovaraju Albancima na napade kako u Albaniji, tako i na Kosovo i Metohiji. Grčka treba da iskoristi to u Evropskoj uniji, jer ste vi pristanište za ogroman broj azilanata. Izbeglice nemaju nameru, njima je Grčka prolazna zemlja i oni nemaju nameru da ostanu ovde, možda čak da odu i na sever. Mislim da smo izjavili svoje mišljenje i u tome se slažemo. Ali jednostavno zahtevamo od naših evropskih saradnika i u temama ekonomije i u sagledavanju problema koji mi imamo kao član evropske zajednike, da to sve vide sa iskrenošću i sa ozbiljnošću. Ne postoji javni skup, a da ja ne spomenem Grčku, a naročito sada kada počinje turistička sezona, da je Grčka najsigurnija država za turiste. Grčka nije ni Turska, ni neke druge države i preporučujem građanima Srbije da dođu u Grčku na more. Srbija kao i Grčka želi pravdu, ali već više od 20 godina je nepravda nad Srbijom od strane nekih velikih moćnih država. I da Grčka pomogne Srbiji na evropskom putu, Srbija je ispoštovala sve svoje međunarodne obaveze i na kraju ekonomska saradnja, što je veoma važno, da ono što Grčka uvozi iz nekih drugih država, Srbija dobije prioritet za te artikle. A ja sam siguran da ja lično ću smanjiti deficit Grčkoj za jedno
0,0,1%, što svakoga dana pozivam turiste da dođu u Grčku i da pune i lokalne budžete i državni. Sastanku u Ministarstvu unutrašnjih poslova u Solunu prisustvovali su i konzul Srbije u Grčkoj, gospodin Siniša Pavić, a također i ambasador Srbije u Solunu, Dušan Spasojević. Također, četvrtog dana boravka u Paraliji, jagodinski poljoprivrednici posjetili su plastenike i staklenike u blizini Paralije i upoznali se sa radom i načinom proizvodnje grčkih povrtara. Poljoprivredno dobro veliko je 12 hektara i sve je pod plastenicima. O načinu rada, plasmanu proizvoda na tržištu i isplativosti poljoprivrede u Grčkoj, jagodinsku delegaciju poljoprivrednika upoznao je vlasnik plastenika Vasilis Katidis. Paragogija je poli dulja. Παράγουμε κυπευτικά θερμοκηπίου, ντομάτες, πιπεριές, μελιζάνες, αγκούρια, φασολάκια. Στο σε πώς λατίτσε είμαι κόλκο χώτσις. Ή το πρετέρανο μνόγο. Ζα σάντιμο σφέστο τρέμπα ζα αστό, σφέστο μόζε να σε προϊσβόντι, μήκα προϊσβόντι μου. Ότ πότσευτσι, ότ παραντάις, ότ πάπρικε, ότ κράσταρτσε, ότ πράδι παραντάις, εσφε όσταλο. Τσένα εζάβησνα ο όντνοσου ότ πόνοντι υποτράζνια. Znači, što više se nudi, tako pada i cene. Zato i mi se bavimo tim poslom da bi izašli između prvih na tržište i da dobijemo i bolje cene. Da čujemo kakvi su utisci jagodinskih poljoprivrednika nakon obilaska grčkih plastenika. Bavim se plasteničarstvom i baš mi je drago što sam imao prilike da dođem i da pogledam kako to oni rade. Ima dosta sličnosti u zasadima, ali ima i neke razlike, vidim da imaju neke drugačije sisteme, imaju povoljnu vodu. Evo sad sam baš pitao za vodu, kaže da manje ima kamenca u vodi i tako dalje. Mislim da njihova zemlja manje kvaliteta, naša zemlja je bolje kvaliteta i oni tu mislim da više primenjuju neke mere prehranjivanja, kako on kaže. Ja sam i pčelar, a bavim se plasteničarstvom već 10 godina, a pčelarenjem počeo sam prošle godine i ja mogu ovom prilikom da se zahvalim Gradskoj upravi Jagodina i Draganu Markoviću za ovako nešto što nam je obezbedio da imamo prilike da vidimo, jer ja ne bi nikada imao priliku da dođem sam i da pogledam nešto ovako. Znači, to je čovjek koji je zamislio nešto da i nama poljoprivrednicima ukaže neku šansu da nešto vidimo i da unapredimo svoja znanja u poslovima za koje se interesujemo, da prebacimo mladim ljudima, kao što imam dva deteta koji su recimo zainteresovani, imam sina koji želi da radi pčelarenje, tu sam dosta video i radimo ovo i tako. Eto. Ima neke stvari koje mi ne radimo, koje oni rade, ali su oni prilagodili svoju proizvodnju u svom tržištu. Znači, boraniju mi ne sadimo u plasteniku zato što se ne isplati, oni je rade. Ostalo je tu i tamo, slično sve. Imamo bolju zemlju, a oni imaju bolju klimu. Drago mi je što nam je dozvolio da pogledamo ovako nešto što kod nas nije baš tako, da vidimo neke nove sorte, da vidimo neke nove sorte paradajsa, paprike, krastavca u fazi zrenja, u fazi razvoja, u fazi sadnje i naravno imena tih sorti koje nam je drago da nam je gospodin izašao susret i da nam je odao tajnu koje sorte paradajsa, krastavca i paprike sadi, što po meni čini mi se u odnosu na naš kraj u Jagodini da je ovo daleko bolje i kvalitetnije. Videla sam i nešto novo što se tiče ovog polivanja. Sistem rada je isto slično kao kod nas. Sadimo različite kulture, imamo paradajz, krastavac, papriku. Od prošle godine i rasad sami proizvodimo i sad planiramo neki veći plastenik da stavimo. U okviru delegacije Jagodine koja je obišla Paraliju bilo je 75 poljoprivrednika. Pri povratku u Srbiju, jagodinski pčelari obišli su i specijalizovanu pčelarsku radnju u gradu Katerini, gde su naročito interesovanje pokazali za lekove i preparate za zaštitu svojih društava. Evo kakvi su im utisci. Kakva je ova radnja odnosno na našu ponudu u Srbiji? Pa slično je, ali malo je ovde drugačije su proizvodi u odnosu kod nas. Cene? Pa približno su. Jeste nešto naše što bi vama bilo interesantno? Pa ova oprema za kape i odela, onda ove preparati koje protiv varoje. A vidi da to mnogi kupuju? Da, pa jeftinije nego kod nas. Pa jeftinije su? Da. I kažu da su original, nije mešavina, tako to je bitno? Da.
Juče smo bili na pčelinjaku ispod Olimpa i tu smo imali da naučimo neke interesantne stvari. Ja sam recimo video nešto što kod nas ne primenjamo, njihovu tehniku izrade jedne vrste košnice koja je veoma jeftina, a praktična. I njihov način tehnologije razrojavanja pčela, koji nisam do sada znao. Da. A kažete mi, ova prodavnica ovdje u gradu Katarini, kako vam se čini, kakva je ponuda, kakve su cene? Ponuda je dobra, a cene su malo veće nego što su kod nas u Beogradu. A ima li nešto? Ali ima, recimo, evo ja sam sad ovdje kupio interesantno za vađenje mleča i za obeležavanje matice, drugače, mada ja imam, ali nemam ovaj model, ali hoću da imam više modela pa da isprobam da vidim koja je praktičnija i zgodnija za rad. Koliko to košta? Ovo je jeftino. To je jeftino prilično. Ovo košta evro i po, a ovo valjda nekdo oko pola evra svega. To je jeftino. Jako je velika ponuda, cene su jeftinje nego kod nas, pristupačne. Neko kaže nešto je skuplje, nešto je jeftinije, ima šareno. Dakle. Pa nisam još stigao sve da razgledam, ali uglavnom je jeftinje, ja mislim. A ponuda? Ponuda je solidna, dobra je. Ima nešto se pazari? Ima da se pazari, ispazarit ćemo. Odlična je prodavnica, ima svašta da se vidi i da se kupi. I cene su, malo su skuplje nego kod nas, ali ima svašta da se vidi ovde. Jesi nešto odabrao za sebe? Pa sada će da vidimo još. Mnogi neke lekove. Da, lekovi ima svašta, da. Ima i lekovi, svašta i od opreme da se kupi, da se vidi. Stvarna prodavnica, odlično, super. Boravak srpske delegacije u Grčkoj bio je izuzetno koristan, rekao je u svom rezimeu predsjednik Jedinstvene Srbije i Skupštine grada Jagodine Dragan Marković Palma. Delegacija od 400 članova u organizaciji Skupštine grada Jagodina boravila je 4 dana u Grčkoj. Otvorili smo kancelariju Jedinstvene Srbije koja će biti u funkciji svih građana Srbije koji se nađu na letovanju u ovom delu Grčke ukoliko imaju neke probleme da se jave kancelarije i kancelarija da im pomogne da rešimo njihove probleme. U delegaciji su pčelari, pčelari su obišli najvećeg proizvođača meda u ovom delu Grčke. Sa nama su i vlasnici plastenika, veliki broj poljoprivrednika da vide kako njihove kolege proizvode i voće i povrće u plastenicima. U delegaciji su i vaspitači zaposleni u vrtiću, ali ono što me posebno impresioniralo da su konstatovali da Jagodina ima bolje uslove za decu kada je u pitanju usluga u vrtiću. Sa nama u delegaciji su i privrednici, oni su imali nekoliko sastanaka. Studenti su, 100 i nešto studenata sa nama u delegaciji. Zašto grad Jagodina često vodi studente? Pa hoćemo da im pokažemo da Evropa nije ono što se govori i da je tamo sve najbolje i tako dalje. Ima naravno nešto u Evropi što je dobro, ali ukoliko mi koji se bavimo politikom se potrudimo da mladim ljudima pomognemo da se zaposle u Srbiji, siguran sam da će mladi ljudi kad završe fakultete i srednju školu da ostanu u Srbiji, da rade u Srbiji. Sa nama su u delegaciji i odbornici Skupštine grada Jagodina, odbornici Srpske napredne stranke, odbornici Jedinstvene Srbije, lekari, preko 20 lekara i medicinskih radnika je sa nama u delegaciji. Imali smo i nekoliko sastanaka sa mojim prijateljima, vlasnicima hotela, da kada su u pitanju Srbi, Srbi imaju nešto malo bolje uslove od drugih turista, zato što će ove godine u Grčku doći 900.000 turista. To je ogroman broj, imajući u vidu da je u Grčkoj i ekonomska kriza, a da na taj način mi direktno pomažemo i budžet Grčke i lokalne budžete. Danas smo imali sastanak sa državnom sekretarkom Ministarstva unutrašnjih poslova, Marijom Koljom. Razgovarali smo o nekoliko tema i složili smo se da najveći problem su Albanci koji često prete na čelu sa Edi Ramom kako će praviti veliku Albaniju, a da se uzme deo teritorije Srbije, Makedonije i Grčke. I da Grčka mora malo da bude agresivnija kada su takve pretnje od tih ljudi, imajući u vidu da Grčka ima mnogo bolju poziciju u Evropskoj uniji, da je ona član Evropske unije. I ranih godina se to dešavalo jednom godišnje, a sada svake nedelje nam prete i ne smemo da ćutimo i da budemo pasivni po tom pitanju. Razgovarali smo i o azilantima. Grčka
je na neki način pristanište za azilante, glavna zemlja gde ulaze azilanti, prolaze kroz Srbiju i odlaze u Evropu. Razgovarali smo i o ekonomskoj saradnji, da ta ekonomska saradnja mora biti mnogo veća, da kupuju iz Srbije ono što Grčka uvozi u Grčku. Ako mi svake godine dođemo iz Srbije između 700 i 900 hiljada turista, na neki način da imamo i prioritet i mi želimo saradnju, ne tražimo nikakvu pomoć, za nama Grčka nešto da. Samo da kupuju od nas ono što se proizvodi u Srbiji i da nam pomognu kada je u pitanju ulazak Srbije u Evropsku uniju, da je Srbija ispoštovala sve svoje međunarodne obaveze i da Evropska unija treba što pre da primi Srbiju, da Srbija postane član te jedne velike porodice. Gospođa državna sekretarka u Ministarstvu unutrašnjih poslova mi je obećala da će sve to preneti i njenom predsjedniku i vladi, pošto je ona i narodni poslanik. Dogovorili smo se da se vidimo za 2-3 meseca još jednom, da vidimo koji su nam to prioriteti kada je u pitanju ekonomska saradnja. Siguran sam da za građane Srbije najbolja destinacija za letovanje je Grčka, najsigurnija. Grčka je jedna stabilna država, mi i Grci smo pravoslavan narod, a ona je predložila da se od pravoslavnih zemalja napravi jedan pravoslavni štit kako bi se štitili od nepravde, od onih koji sve vreme prete i Grčkoj i Srbiji. I možemo da napravimo zaključak da je ova poseta veoma korisna i da ćemo nastaviti saradnju sa Grčkom. Ja sam i pozvao gospođu da dođe u Srbiju, da dođe u Jagodinu, već bila jednom, vrlo dobro zna kako se živi u Srbiji, kako se živi u Jagodini. Šta je još najvažnije, ono što sam ja istakao, da u Srbiji postoji politička stabilnost, da ni u jednoj evropskoj državi se nije desilo kad kandidati za predsjednika tih država izađu na izbore, pobede u prvom krugu i to ubedljivom razlikom, i da u Srbiji je pojačana i ojačana politička stabilnost, na taj način postoji i ekonomska sigurnost, što je važno i za strane investitore. Srbija ima veoma dobru saradnju sa grčkom vladom, naš predsjednik sa grčkim predsjednikom, Grčka nije priznala nezavisno Kosovo i to nam daje satisfakciju da će se Grčka zajedno sa Srbijom boriti za pravdu, da sačuvamo svoje teritorije i da kad neko napadne ili jednu ili drugu državu, verbalno da zajedno pravimo saopštenja i da ne ćutimo zbog nepravde koja godinama se dešava i jednoj i drugoj državi, a posebno Srbiji. Posetu političko-privredne delegacije Jagodine Paraliji organizovala je Skupština grada, a kompletan trošak ovog putovanja snosili su donatori, prijatelji grada Jagodine.